A ova saradnja je, da kažem, nastala prošle godine, negde u letu, kada smo mi u okviru tolerancije Srbije, to je koalicija između Vlaške narodne stranke, Stranke Crnogoraca i Bošnjačkog građanske stranke, razgovarali o izlasku na ove parlamentarne izbore i mi smo već prošle godine u avgustu mesecu doneli odluku da ćemo izaći na parlamentarne izbore. Prva ideja je bila naša da izađemo u okviru ove manjinske koalicije, ali imajući u vidu sve ove okolnosti, počevši od skupljanja potpisa, od garancije koje treba lista da da vezano za finansiranje iz budžeta, da bi dobila sredstva za kampanju, pa preko, znači, same kampanje i sredstava koje, nažalost, ova naša koalicija nema, mi smo tražili partnera na srpskoj političkoj sceni, među onim političkim partijama sa kojima, da kažem, imamo neku srodnu politiku, gde se onako nalazimo na nekom istom putu, vezano za neke principe i vezano za neke vrednosti, a to je poštovanje ljudskih, manjinskih prava, vezano za put Srbije ka Evropskoj uniji, za sve ono što zanima nas kao manjinske političke partije, a i za one vrednosti za koje, da kažem, mi vidimo da ovo srpsko društvo treba da teži. I u razgovoru sa gospodinom Čedom Jovanovićem, sa predstavnicima LDP-a, mi smo došli do nekog zajedničkog dogovora da u nekoj široj koaliciji izađemo na parlamentarne izbore koji su bili prvo u aprilu mesecu trebali da se održe, međutim, zbog vanrednog stanja i zbog ove pandemije koronavirusom, oni su odloženi, to jest produženi rok za 21. jun, tako da je tu nastala ta neka zajednička priča između naše političke partije i ovih drugih koalicijnih partnera iz ove manjinske priče i sa Liberalno-demokratskom partijom. Prevashodni interes nas je bio taj da napokon Vlaška zajednica dobije svoje autentične predstavnike u parlamentu Srbije i to kroz neke političke partije, organizacije iz naše zajednice, kroz izbore parlamentarne dobije mesto u parlamentu Srbije. Mi, nažalost, do sada, kada su u pitanju Vlasi, oni nikad nisu imali svog predstavnika u parlamentu. Bilo je ljudi iz naše zajednice koji su bili u političkim partijama većinskog naroda i njih je bilo retko i malo, znači, koji su bili u Beogradu, u parlamentu Srbije, na listama većinskog naroda, ali oni nijednog momenta nisu zastupali interes ove zajednice, niti su promovisali neke ideje i vrednosti za koje se, da kažem, ova zajednica zalaže, već politiku one političke partije koja je ušla u parlament Srbije. Znači, prevashodno želimo da uđemo u parlament Srbije, da imamo svog predstavnika tamo, koji će svojim radom i svojim zalaganjem promovisati sve ove vrednosti koje su vezane za opstanak ove zajednice, u pitanju i jezik, kultura, tradicija, sve ono što do sada još nije realizovano za implementaciju ovih prava ove zajednice na terenu. Mi ih imamo u zakonu, ali nažalost ono nije primenjeno na terenu i mislim da kroz glas jednog predstavnika koji bi ušao u parlament Srbije i koji bi bio autentičan ispred ove zajednice, da bi se na taj način promovisalo sve ono što je potrebno za ovu zajednicu. Tako da mi vidimo da tako možemo da promovišemo one naše političke ciljeve i ono za što se mi zalažemo kroz koaliciju za mir, Čedomir Jovanović. Pa, kao što sam napomenuo, malo pre prevashodno je, znači, to je očuvanje našeg identiteta, to je prevashodno vezano za jezik. Mi naš jezik danas ne možemo više sačuvati i da ga održimo u onoj formi kao što smo kroz, da kažem, vekove radili, od naših roditelja, dedova, baka, učili i to prenosili na neke mlađe generacije. Vremenom taj jezik se osiromašio, imajući u vidu da ga nismo učili, da ga ne učimo u školi i sa te strane mislim da učenje maternjeg jezika jeste jedan od prioriteta. Takođe, kada je u pitanju kultura, mi ćemo tražiti da država Srbija iz budžeta više sredstava rasporedi za očuvanje i negovanje kulture Vlaha u istočnoj Srbiji,
Takođe, zalagaćemo se da imamo bogosluženje na svom maternim jeziku i ono što je takođe najbitnije jeste da se otvori taj dijalog da bismo rešavali ove probleme za koje mi sada se zalažemo, jeste jedan dijalog sa institucijama sistema naše države i mi smatramo da ove probleme koje naša zajednica ima ne možemo drugačije rešavati nego kroz dijalog. A mi taj dijalog, nažalost, danas nemamo sa institucijama u Beogradu, sa lokalnim samoupravama i prevashodno ćemo raditi na tom, u tom delu otvaranje tog dijaloga, jer ne možemo u 21. veku da govorimo o nekim stvarima koje, da kažem, smo već trebali odavno da ih ostvarimo, a to je znači da Vlasi mogu da uče svoj maternji rumunski jezik u školi, da imamo svoje bogosluženje, da imamo medije, evo, sada kada govorimo ovde pred medijima, da imamo i medije na svom jeziku, da država finansira te medije, da država ima projekte koje će davati na konkursima, da će moći lokalne televizije ili radio ili novine ovde da konkurišu i da na jeziku naše nacionalne manjine imamo naša glasila. Prema tome, zavisi od dobre volje države i u saradnju i sa lokalnim samoupravama mi vidimo rešavanje ovog problema. Ti problemi nisu mali i sa te strane mislim da nemamo puno vremena ni mi kao zajednica, a ni država Srbija kada je u pitanju ostvarivanje prava vlaške nacionalne manjine. I o ovim bitnim stvarima, jer sad smo govorili o onim bitnim temama vezano za očuvanje našeg identiteta. To je jedna stvar. A sa druge strane imamo i one životne probleme koje pogađa našu zajednicu, a i većinski narod, kako u gradu Boru, tako i u okolini ovde. Znači, na ovim prostorima, bez obzira da li živeli Vlasi ili Srbi, oni imaju isti problem kada je u pitanju, znači, eksploatacija ovde rudnika Čukaru Peki koje se priprema da se otvori, ili vezano za topionicu RTB-a Bor Ziđin i rudarenja u Krivelju, Majdanpeku, u Cerovu. Sa te strane, mi smo veoma zabrinuti odnosom stranog investitora prema lokalnoj zajednici ovde, i tu kad govorimo o lokalnoj zajednici, ne mislim samo o Vlasima, govorim o svima koji žive ovde, odnos njihov prema ljudima ovde je zaista zabrinjavajući, jer imam utisak da su oni došli samo da ostvare profit i da eksploatiš ovde rudu bakra i zlata, a da ih apsolutno ne zanima kako će ovi ljudi živeti i dok oni eksploatišu i nakon toga kada oni budu završili sa eksploatacijom ovih rudnih bogatstava ovde. Prema tome, mislim da je zadnji trenutak, da kako je u pitanju lokalna samouprava, tako i Ministarstvo rudarstva i energetike, pa i Vlada Republike Srbije, da bolje sagleda ovaj problem, jer mi prošle godine ovde smo imali ozbiljan problem vezano za rad topionice, ovde je svaki dan bilo dima, ljudi su se gušili, prašina, kada duva veter ovde u gradu, na ovim površinskim kopovima, okolna sela su, znači, u ozbiljnom problemu, da ne govorimo o vodi i o zemlji koja je odavno već zatrovana i to ne može da se koristi ni voda ni zemlja, znači ti ljudi tu ne mogu da se bave nekim poljoprivrednim radovima, nego jednostavno su primorani ili da rade negde u gradu ili u RTB-u ili da nađu svoj neki posao ili da odu odavde, ali jednostavno više oni ne mogu da se bave stočarstvom, poljoprivredom na selu, a kada je u pitanju grad, zaista i danas imamo povremeno, znači u centru grada, čak i do novog gradskog centra u Bolničkoj ulici, dim koji nažalost dolazi iz pogona RTB-a i mislim da mi ovde ne možemo čekati izgradnju neke nove topionice i da sačekamo da se reši ovaj problem za 2-3 godine. Ovi ljudi ovde žive, deca, ljudi, udišu ovaj vazduh i mislim da sa te strane nije bilo dobre komunikacije i saradnje kako da kažem sa lokalnom samoupravom, tako i sa predstavnicima Ziđina, ove strane kineske kompanije. Jer zaista zbog ove kampanje i stalno obilazaka gradova i sela u istočnoj Srbiji, nisam se time bavio, ali ako vi kažete da je tako, ja vam verujem,
Mislim da ovo što je dobila Vlaška narodna stranka unutar koalicije za mir jeste, da kažem, respektabilno i to je, da kažem, za pohvalu od strane naših koalicijnih partnera koji su nam ulili to poverenje, dali nam to poverenje, da se izrazim bolje, da budemo tako visoko rangirani i mislim da je to dobro za istočnu Srbiju, jer mene plaši da posle ovih izbora neće biti puno poslanika iz istočne Srbije u parlamentu Srbije. Jer nismo ih imali ni u prethodnom periodu, ne verujem da će ni posle ovih izbora biti tako. Nažalost, naši narodni poslanici koji su bili u parlamentu Srbije nisu bili vidljivi, nisu imali, da kažem, političku slobodu da tamo govore o akutnim problemima, malo pre ste spomenuli RTB Bor, zagađenje i sve ono što nosi rudarenje u ovom gradu i mislim da je krajnje vreme da u parlamentu Srbije bude neko odavde koji će imati i tu političku slobodu da može da govori o tim pitanjima i da zaista nema nekoga u Beogradu koji će ga, da kažem, sprečavati da iznosi ove probleme. Sa te strane, mislim da mi nećemo razočarati ni naše birače, ni one ljude koji će glasati za ovu listu, upravo iz ovog razloga, jer ulaskom u parlamentu Srbije sigurno ćemo govoriti o svim problemima koji su, da kažem, ovde u istočnoj Srbiji, kako u Boru, a i u drugim gradovima, upravo na taj način kako bismo predstavili ovaj narod i one glasače koji će nam dati podršku na ovim izborima. Ja ću vam reći koji je stav Vlaške narodne stranke i moj vezano za, bez obzira ko je na vlasti, ko bude vodio buduću vladu sada i u buduće. Moje mišljenje je da, nismo razgovarali, iskreno, o tome nismo razgovarali, vratno ćemo o tome razgovarati unutar koalicije kad bude došlo vreme, ali moje mišljenje je da stranke nacionalnih manjina bi trebalo da budu najmanje u saradnji sa političkim partijama koje vode ovu državu, koje vode vladu, a ako ne, možda i u nekoj bližoj saradnji, jer imamo primer Bošnjaka, imamo primer Mađara, kako oni realizuju i rešavaju problem njihovih zajednica upravo tako kroz saradnju na najvišim nivoima vlasti sa Beogradom. Mislim da i Vlaška zajednica bi trebala da ima što bolju saradnju, upravo zbog toga da bismo mogli lakše da rešavamo naše probleme. Po meni, sve nacionalne manjine kroz svoje političke predstavnike bi trebali da imaju što bolju saradnju, ako ne u koaliciju, onda na nekim drugim nivoima, ali ne vidim drugačije kako bi se moglo rešavati svi oni gorući problemi koje imaju, a nažalost oni postoje, da li su to sada Vlasi, Mađari, Bošnjaci, Romi ili neko drugi. U svakom slučaju, mislim da ta saradnja treba da postoji i samo na takav način možemo da očekujemo rešavanje naših problema. Pa ja bih eto iskoristio priliku da pozovem glasače kako Vlaške zajednice, a tako i ostale stanovnike i većinskog naroda iz istočne Srbije da daju podršku listi 20 koaliciji za mir Čedomir Jovanović, jer ova lista će imati predstavnika sa ovih prostora u parlamentu Srbije i mislim da se neće pokajati jer će imati svog predstavnika koji će govoriti o svim ovim problemima koje, nažalost, svi mi koji živimo na ovim prostorima ovde imamo.